Evo, kao što sam već i najavila na samom početku jutra, bavit ćemo se jednom lepom temom, zapravo osnovna škola Andra Savčić je u decembru prethodne godine konkurisala na konkursu Udruženja građana Kreativa. Konkurs je pod nazivom Kreativni digitalni izazov za vrhunske škole i vrhunske đake. O svemu ovome, dakle, o samom programu, koji učenici pohađaju ovaj kurs i o čemu se zapravo radi, razgovaramo sa psihologom, pedagogom Milicom Vojić-Marković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Milice, evo, vaša škola zaista postiže uvek nekako dobre rezultate, tu ste uvek sa nekim inovacijama, evo, kao što je i ovaj konkurs, dakle, među 15 škola u državi, je li jeste, tako? Jeste. Prvo je to veliki uspeh, a pa onda jeste. Pa lepo kaže konkurs. Pripremili dokumentaciju, poslali, neki dan smo dobili onako ovaj vrlo lepo pismo gde su nam rekli da smo među 15 škola u državi koje su prošle taj, ovaj, sve te uslove konkursa, da im je čast da sarađuju sa nama, kao i što i nama, čast da sarađujemo sa njima, jer to je ekipa ljudi koja je... To sam htela da vas pitam, koje je udruženje univerziteta, profesori univerziteta uglavnom drže predavanja, jedna sjajna ekipa psihologa na kojoj se radi. I recimo radi se po uzrastima. Prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi razred. A dakle od prvog do osmog razreda je Konkurs je za sve učenike. Mm-hmm. Konkurs rade na tome. A to novina, inače, ovaj vrsta? Jeste, prvi put je prvi na takav put, način dobro. Se radi. Pretpostavljam da bi bilo zanimljivo da se radi drugačije, uživo, jel? Da su to uslovi omogućili, ali prosto pošto nisu... to je tako sada. Svi radimo tako, tako idemo na seminare, tako radimo sednice nastavničkog veća i da, sve da, ostalo da, je prosto... Dobro, nadamo se da neće biti tako dove kada da korona ima i svoj kraj. I mi se nadamo, svima nedostaje normalan kontakt, svima nedostaje da smo stalno sa svom decom, deca u školi komentarišu, poželimo se i škole i nastavnika. Jo, pa jeste. Rekao smo 6 meseci, je li? Koje benefite, evo, čuli smo da je to neki drugačiji pristup, koji će konkretni biti, ajde da kažemo, očekivani benefiti ovako? Oni nude 3 vrste kompetencije, dakle jezička, jer se radi prvo na razvoju jezika, književnih dela i tako dalje, matematička, jer će se raditi matematički problemi, i informatička. Rekli ste, nema novčane nagrade, ali stipendija jeste svakako to, znanje. Meni dragocenije, čini mi se. Koliko će njima biti, recimo, ali pretpostavljam da i profesori imaju uvid u to kako se radi, šta se radi. Koliko je sad, recimo, ako je tako dobar, da kažemo, novi ugao gledanja na neka predavanja, koliko je tako nešto primenjivo, evo možda... Da razgovaram telefonom, oni mene zovu telefonom i razgovaramo, ovaj, recimo, kad imaju problem i tako dalje. I oni 100 puta su mi rekli, ovaj, samo da možemo da se gledamo dok to radimo. Znači, tu mi je najviše falilo. A sad, naravno, znanja... bez interakcije nema. Još od Sokrata i od Grka je najvažnije je bilo, od Platona je bilo najvažnije da imaš... Pa, ovo u školama će biti u školama. A, se negde tu provlači. Novembar, pre nego što smo otišli na online, je bilo. I ja... takmičenja podpomažu taj neki upis u srednju školu, da možda lakše, da manje stresa bude ovaj, na toj maturi. Jeste, ako sve. Su sigurni da zbog takmičenja već mogu upisati školu koju žele. Da li se radi na informisanju učenik 8. razreda kod vas ove godine. Mislite na upisu za srednju školu? U srednje naravno škole, da se radi. Znate, vrlo je teško raditi u ovakvim okolnostima, ali se radi. Jako se puno radi. U mojoj školi se radi test profesionalnih interesovanja, znači uradi se sa svakim učenikom. Bira medicinsku ili ne znam, ako voli životinje. A znate šta, ja... Kako da se deca opredele? Ja uvek najviše volim upravo zato da dete uradi taj test profesionalnog interesovanja, gde on pokaže... Tamo imate jako mnogo tih kolona i jako mnogo sva zanimanja moguća i ono ga to proceni. I onda vi kad uradite analizu tog testa, jako dobro vidite šta je to što to dete interesuje. I onda s njim pričate da li je to
I onda dete jako, mislim, ja uvek... To što nešto nemam u sećanju da je to rađeno mi to radimo, sa mojim decom. Mi to radimo već godinama zato što mislimo da je to najbolji način. Prvo ih, kad ih postavite pred test koji je veliki prilično, kad počnu da razmišljaju, onda tek počnu prvi put da imaju uvid u to, ej, pa meni je upis za neki mesec. Dobro, a koliko deca prate možda neke želje svojih roditelja? Pa prate prilično, negde se u porodici razgovara. Mm-hmm. Krajeva deca dobijaju najviše toga. A tu ste zbog deca. Čemu služi škola? Da. Mislim, čemu služi škola? Ja uvek postavim pitanje, čemu služi škola? Moj odgovor je, škola služi da dete dobije sve što mu treba u paketu za život. Milice, evo ja sam vas pitala da dovedete i nekog od učenika, ali ste rekli ne dok konkurs traje. Deca su od prvog do četvrtog su kontaktirani negde sredinom januara. Uh-huh. I oni su juče imali prvi čas. Uh-huh. A nije igranje, nego znači kreiranje logičkog razmišljanja, tako koliko je, sam shvatila. Tako je. I baš bih voljela da čujemo kroz neko vreme kakva su iskustva dece, pa eto zašto da ne, da se to što više možda i primeni u školama, sve što se... Pa mi se trudimo da sve što naučimo i oni i mi, to ima svoje ishodište u školi. Seminari i obuka, to je realan život za nas. Da. Hvala vam na gostovanju, evo, jutarnjem programu. Nadam se da smo opet bile zanimljive kao i uvek. Od vas zaista uvek pametna može da se čuje i kreativna, ovako, nešto drugačije nego, čini mi se, u drugim školama, ali evo, da nećemo umanjiti ja gostovanju. Vidimo se mi ponovo kroz neko vreme sa par dece i tim nekim njihovim iskustvima. A ja, evo da najavim reklamu pa da nastavimo dalje jutarnji program.